ono, velika odgovornost, veliki pritisak, veliko opterećenje. Tu je najbitnije da su igrači u tom trenutku mirni, da su svesni situacije, da šutnu što, da imaju ono u sebi, da šutnu što najbolje mogu, da je moguće sve. Mislim, ko se spremi na taj način, on je psihički maksimalno rasterećen. Nije to lako, jednostavno nije lako. Znaš, gledaju te milioni ljudi. U ovom trenutku ceo svet, ja mislim da ovde ceo svet je do sada. Da, ceo svet, tako da ovaj... Nije lako, ali to... Ja bih i da podsjetimo za ono koji ne znaju, a verujem da mnogi ne znaju, vi ste bili predviđeni u Bariju da izvodite šesti penal u slučaju da je Darko promašio, a Marsel pogodio. Jesam, da. Tako da, ipak nije došlo. Ne, srećem da nije došlo. Mislim, srećem. Kusno, možda bi ga slavili danas. Ne, ja sam već imao u glavi na koji način ću da ga šutnem. Znači, imao sam u glavi da ga šutnem kao što je šutnuo ovaj Francuz ili Dybala. Posred gola, pa ako uđe, uđe. Znači, slavili bi te. To je gol. Pa eto, bilo bi, ne znam da li bi ga dao, ali sreća da smo to završili pre vremena i da sam se ja... Ali danas biste vi bili na špicama, ne Darko Pančić.